Kad mi dođu drugarice neke tako i onda on, moj muž tako počne da švrlja pogledom, gledam šta on radi, on gleda u njih onako pohotno, ono, ne znam šta ću sa sobom. U tom trenutku ja odem u WC i uzmem vibrator i uradim šta treba i posle se vratim i sva sam srećna i vesela i nemam problema više.